Psalam 143, Psalam Davidu. O Gospode, čuj molitvu moju i poslušaj preklinjanja moja. Ustriši me po vernosti, po pravednosti svojoj. Sa slugom svojim nemoj na sud ići, jer pred tobom nema živog, a da je pravedan. Jer dušmanin dušu moju goni, živog me o zemlju lomi. Tera me da živim po mračnim mestima, kao one što su odavno pokojni. Klonuo je duh moj u meni, srce mi je ucveljeno u grudima. Prohujalih dana prisjećam se, uznosim se u sva tvoja dela i razmatram delo tvojih ruku. Ruke svoje k tebi širim. Duša moja te je žedna kao zemlja suva. Sela, požuri se, usliši me, o Gospode, duh moj kopni. Lice svoje od mene ne skrivaj, da ne budem poput onih što idu u raku. Kad je jutro, objavi mi svoju milost, jer u tebe uzdajem se. Objavi mi put kojim ću poći, jer je moja duša tebe željna. O Gospode, izbavi me od dušmana mojih. K tebi bežim da se sakrim. Pouči me da po tvojoj volji činim, jer Bog moj ti si. Ti si dobrog duha. Povedi me gde je zemlja ravna. O Gospode, zbog imena svoga, sačuvaj me živog. Pravednošću svojom dušu moju od nevolje spasi. Po milosti svojoj zatri protivnike moje. Iskoreni sve dušmane duše moje, jer ja sam tvoj sluga.